Moj današnji gost na estradi je tačno 55 godina, što bi moglo da se kaže da je to jedan ceo život. Uvek ima da kaže nešto novo o sebi ili da prokomentariše sve ono što se oko njega dešava. Kada čitate tekstove o njemu i kada gledate njegove nastupe u medijima, ispostavlja se da je probao sve što je moglo da se proba. A ja sam ga pozvao danas da mu lično čestitam na jednoj nagradi koju je pre nekoliko dana dobio u Vrnjačkoj Banji. Moj gost, Andrija Era Ojdanić. Ero, dobrodošli. Bolje vas našli. A sad i vi meni persirate, je li tako? Pa, moram, s kim si onakav si? S kim si onakav si? Hoćeš da kažeš, uval si seljak, ja vama na vi, a ti meni na ti. Ne, nisam to hteo da kažem. Ja ali vama, znam šta, ja si vama, šta si pomisli u duši. Čitam te, frajeru. Ja vama persiram. Zato što poštujem vaše godine i poštujem vašu karijeru. Eto, pružam ruku, A smatram da vi meni možete da se obraćate na ti, da je to skroz u redu, jer sam ja dosta mlađi, a na mlađima sve dostaje. Nisi baš nešto mnogo mlađi. Jesam mnogo, verujte mi. Imaš i ogledalo kod kuće? Imam ogledalo. Što se nisi pogledao kad si pošao? Pogledao sam se, ali to opet nema nikakve veze sa tim, sa izgledom, nego ima prosto sa krštenicom. Malo ti ta brada dodaje godina. Čela, gubim kosu, ali tako. Kosa, tu i tamo. Ja vas nisam pozvao da se vređamo, iako se mi svaki put kad se sretnemo prvo izvređamo, a kad gostujemo negde zajedno bolje da ne pominjemo to. Svaki put se lepo pozdravimo kad se sretnemo, ali se rastanemo u nekoj lošoj atmosferi do sledećeg viđanja. E sada, da nisi takav kakav jesi, ne bih ti ni došao na poziv. I verujem i to. Ja volim takve likove kao što si ti. Dobro. Šta je dobro? Hvala, dobro i hvala. Želim da vam čestitam na nagradi za životno delo koju ste pre neki dan dobili u Vrnjačkoj Banji. I hoću odmah da vas pitam šta u Srbiji znači kada neko dobije nagradu za životno delo. Da li ga otpisujemo ili ga stvarno cenimo i poštujemo? Zavisi kako ko to ceni, poštuje i shvata. Kako ste vi shvatili vašu nagradu za životno delo? Ja sam 22. marta u velikoj dvorani Doma sindikata ovde u Beogradu primio nagradu za životno delo koje mi dodelilo Ministarstvo za kulturu, naš savez estradnih umetnika i udruženje estradnih umetnika čiji sam ja član od 69. godine kod Andrije Bajića. Tako da za mene to znači nešto mnogo, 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 jer dobiti nagradu za životno delo niko je nije dobio, niti će dobiti preko noći. Znači, za životno delo, znači moraš da uložiš ceo svoj život u ono u što radiš. A ja ceo svoj život sam uložio u muziku širom Evrope i sveta. Znači, prošao sam skoro celu kuglu zemaljsku, video gde god je kročila naša noga našeg naroda, ja sam tu stigao. I Amerika, i Kanada, i daleka Australija, i sve to. Tako da i ova druga nagrada za životno delo, vrlo sam prijatno iznenađen, znači što sam je dobio u našoj lepoj Vrnjačkoj Banji pred ne znam koliko, 20-30 hiljada. Jeste, bilo je to baš uspešno. 20-30 hiljada ljudi je bilo ispred scene gde sam ja nastupao i gde su mi uručili nagradu. Za mene je to nešto, ne mogu da vam opišem šta. Ceo moj život je narod ispoštovao i to mi je dodelio.
Nalazimo se u restoranu Patrik na Novom Beogradu, a vi kao čuveni i prvi ugostitelj, estradni, da. Moram da vas pitam kako vam se ovde dopada sa profesionalne tačke, to pod jedan, znači kao profesionalac da mi kažete kako vam se ovde sviđa, a onda ću da vam postavim drugo pitanje. Pa od na samom ulasku u ovaj predivan objekat video sam da je ovo kuća domaćinska, da ima svoj rejting i sviđa mi se ambijent ovako. Može da sedne kogod želi da se lepo počasti i da popije i da pojede i na lepom je mestu. A vi kada ste otvarali vaš ugostiteljski objekat, jesu vam se smejali pre 40 godina kada je jedan pevač rešio, ipak je to bilo vreme kada se jako dobro zarađivalo. Ali čini mi se da ste među prvim pevačima koji je shvatio da možda od estrade ne može da se živi samo od estrade. Pre nekoliko godina smo došli u tu situaciju da su pametni opstali, a da su mravi opstali, a da su cvrčci propali, kako kaže Basna, ali odakle vam uopšte ideja da otvorite ugostiteljski objekat? Mi Užičani smo oštroumni ljudi. Uh-huh. Ja sam uvek razmišljao sve u životu što sam radio za jedno 10-15 godina unapred. Šta može da bude, šta može da se dogodi, šta može... Jer preko noći se okreću stvari kao što je i bilo ova proklata korona, znači promenila... Sve preko noći, sve preko noći i tako dalje i tako dalje. Tada u to vreme, kada sam ja odlučio da otvorim restoran, puno kolega mojih sa estrade kaže, ti nisi normalan, ti si lud čovek, šta će ti restoran i tako dalje. Ja kažem, znaš šta ljudi, sve ovo lepo, sad pevamo, dobro zarađujemo, ko zna šta će biti danas, sutra, za 3-4 godine, za 5 godina, za 10 godina, može nešto da se promeni, pa će biti meni to osnovna delatnost, možda će me, ne daj Bože, zaboleti grlo pa neću moći više da pevam i tako dalje i tako dalje. Moram da imam od čega da izdržavam porodicu, familiju i tako dalje. Ali to je bilo tada toliko teško vreme. Tada u to vreme kada sam ja otvorio sam preduzeće TUP Era i Sin, trgovinsko ugostiteljsko preduzeće Era i Sin. Kad je bilo mnogo teško za svakog privatnika, ako hoćeš da otvoriš radnju, ispadaš kao da si neki privredni, da kažem, kriminalac. Trebalo ti je godinu i po dve dana da prikupiš papire, dokumentaciju da bi otvorio, ne kažem samo restoran, nego bilo šta. Tada u to vreme, recimo ja se sećam, na opštini Lazarevac, nisi imao gde, ako ti vetar razbije staklo na prozoru, da sastakliš. Tad je bio zakon da ne smeš, ne znam koliko tona, da imaš kamion, pa su ljudi morali da idu u kamp Pijesak, u Novo Mesto, da registruju svoje kamione, autobuse. Za autobus privata nisi mogao da imaš tada u to vreme u Srbiji, mogao si da imaš do 19-20 sedišta. Sve preko toga, ljudi su koji su kupovali te autobuse, išli su Kamp Pijesak, Novo Mesto i tamo Bosna i Hercegovina i Hrvatska, gde su registrovali to. Znači, lomili su tada srpske puteve, a na kraju godine pokupe pare u torbu i idu tamo u mesto gde su registrovali svoje automobile, izruče novac i vrate se. Koliko je to bila pogrešna politika tada u to vreme? Jugoslavije. Dobro. I u takvoj politici... I u takvoj politici ja sam rešio i odlučio, kažem, ima da otvorim restoran, pa neka košta koliko košta. I posle toga odmah je Ante Marković došao na vlast i rekao ovako: svi privatnici, otvara se mala privreda, svi privatnici koji žele da otvore bilo kakvu radnju, objekat neki, znači mora da se izdaju papiri u roku kad se podnese zahtev za 30 dana.
Tako je bilo. I tako je bilo. E, znači, ja sam tada, za vreme Ante Markovića, otvorio to i ne kajem se, hvala Bogu, evo i danas dan je radim, sin je u tom poslu, završio Višu Gorsu školu, on to vodi, ja mu sad pomažem, pripomažem koliko mogu i tako dalje, i tako dalje. Od čega ste više para zaradili, od ugostiteljstva ili od pevanja? Da nije bilo mikrofona, da nije bilo pevanja, ne bi bilo ni objekta, ni ugostiteljstva. Znači od pevanja? Naravno, naravno. Jel pamtite vi to vreme kada vaše kolege koji su u vašim godinama, da ih ne nabrajamo sada, ali možemo i da kažemo, nije to ništa ružno, vi ako se setite nekoga, jel tačno to da su se zarađivale ogromne pare i da ste bukvalno, Nada Topčagić je pričala, da ste pare nosili ne konkretno vi, nego cela vaša generacija, da ste pare znali da nosite u džakovima kući sa nastupa. I da li je to tačno? Jer ja to ne mogu da zamislim. Pa nisu to bili oni džakovi gde se nosi krompir, dobro, jasno mi je, pa sigurno. To su bili oni mali džakčići gde se pakovao kristal šećer po 15 kilograma. Znači, možda Nada nije se dobro izrazila. Znači, to su bili oni mali džakčići od kristal šećera od 15 kilograma. A tada je bilo, znaš, ono, novčanice ovakve, onakve. Pa onda bilo je takvih domaćina, takvih veselja gde se zarađivalo po pun taj džakčić para. Po tom taj džakčić para. Znači, bilo je, jer svi su radili. Znači, nije bilo ko sada ovo vreme. A kako je sada vreme? Ima koji imaju pare i oni koji nemaju. Znači, ona sredina, srednji stalež tih ljudi je se istopio, ne postoji više. Na estradi ne postoji više srednji stalež, a to hoćete da kažete? Ne. Ne postoji stalež uopšte u privredi. Neki srednjaci. Ima sada je. Ili imamo ljude koji imaju mnogo para. Ili oni imaju koji imaju mnogo para i oni koji nemaju ništa. Eto, znači srednjaci. Jer pazi, svaki čovjek tada u to vreme, 60-ih, 70-ih godina, radi u, recimo, u rekordu Rakovica, radi, ima, kupi juga na kredit, odvaja platu, sedne sa svojom ženom, sa svojom decom i odoše na more. Toga više nema. Dobro, ali ja vas pitam za estradu, kako ste vi zarađivali pare tada? Zarađivali smo dobro, sve zavisi. Kako ko? Koji danas? Ima i danas koji zarađuju velike cifre, ima koji tezgare da prežive i tako dalje. Uvek je bilo toga i bit će, ali tada se zarađivalo. Znači, mogao je svak da zaradi. I gitarista, i bubnjar, i harmonikaš, i violinista, i pevač, i tako dalje. Sad je se to promenilo, smanjilo. Nema više onih velikih orkestara. Kad odeš u kafanu i kad pogledaš, sjajan orkestar. Sad, klavijature, pusti, pevač, pevačica, dva, tri člana i to je to. Zavisi sve od ljudi koji su znali da to što zarade, da sačuvaju. Dobro, vi ste sačuvali, to smo malo prekonstatovali, uložili i množili. Ja jesam. I to je sasvim u redu. Ja sam uvek od jednog dinara pravio tri. Od jednog dinara koje zaradim, pravim ti. Ja dođem, zaradim na svadbi, recimo, 1000 maraka, dođem kući, odmah odem i kupim građevinski materijal. Ili gvožđe, ili cement, ili cement, ili crep, ili japiju, i šta, gradim kuću. Tad sam, znači, odmah sam ulagao u domaćinstvo, ulagao... Koliko ste kuća sagradili? Pa, koliko sam sagradio? Sagradio sam tamo moj otac i majka, i djedovina moja, i motel sam kupio, i stan sam kupio, i lokal sam kupio. Imao sam i uvek i solidan auto, znači radilo se, zaradilo se, ali i sačuvalo se. I sačuvalo se. Čini mi se da kada se pogleda vaša karijera, dobro, svi znamo da ste uvek pevali isključivo narodnu muziku, nije tu bilo nikakvih odstupanja od žanra i svega ostalog, ali čini mi se da ste uvek više voleli da budete među narodom i da su vas zanimala narodna veselja
i takvi nastupi i takve svetkovine, jer nešto nisam pronašao da ste imali turneje, da, ali samostalne solističke koncerte kao takve mnogo manje. Jel vam to smeta sada kada pogledate karijeru unazad? Kada pogledam karijeru unazad, znači, kad si rekao ovo solističke koncerte. Da. Ja sam u Velikoj dvorani Doma sindikata 81. i 2. godine imao 7 dana iz dana u dan. Uzastopno. Da, uzastopno. Solističke koncerte. To je organizovao pokojni Raka Đokić, ti ga ne poznaješ, on nije među tama. Organizovao, pa posle mojih solističkih koncerata krenuo je da organizuje Slatki greh Brena i Sale, pa onda Halid Muslimović, Miroslav Ilić, Toma Zdravković i tako dalje. Znači, ja sam jedan od prvih narodnjaka koji sam krenuo solistički koncerti u Velikoj dvorani Doma sindikata. I za te koncerte je pisao scenario urednik TV Novosti, pokojni Nino Milenković, režirao Jovan Ristić, čuveni poznati reditelj televizije naše, Beograd i tako dalje. Tako da sam ja svom narodu to časno i pošteno odradio i odužio. Još pre 40 godina. Ali ste među prvim narodnjacima koji je imao jako čudan imidž. Ko je vas nagovarao 80-ih da imate mini val, da nosite odela u boji koja niko nije nosio i imali ste jako čudan nastup? I dan danas vaše kolege se ne ponašaju tako kako se ponašate vi. Vi ste jako čudno igrali sa nekim čudnim pokretima nogu, pa mini val, pa onda šarene kravate, pa odela u boji. Gde ste vi to videli? Ko je vama to tada rekao? Tada stilisti? Pa ja sam video. Tada stilisti ili ste to negde videli? Pa ja sam rekao na početku mnog naše razgovora da sam prošao dobar deo sveta i nosim šta i da čujem, a i da vidim. E, kad je u pitanju mini val, ili takozvana afro frizura. Dobro. Tu svi grešite. To vam je prirodna kosa bila. Da. Stvarno? Mi Ojdanići u mlađim godinama, i ja, i moj sin, i moj unuk, mali Andrija, mi imamo, da kažem, ufrčkanu loknicu kose i ljudi su... A tada u to vreme je bila moderna i aktuelna afro frizura. Ali jedini od kolega koji je imao afro frizuru, to je pokojni Boras Mužić, Kvaka. I ja sam to objašnjavao ljudima da ja nisam stavio taj mini val i tako dalje. On niko nije verovao i ja sam poslije čutao ga, je li mini val? Ja kažem, jeste, okej, nema problema. Tako da, kad je u pitanju mini val. Što se tiče same garderobe, nikad nisam bio, znaš, opterećen daj da to bude neki brend od garderobe i tako dalje. Nego sam se oblačio koji svi ostali ljudi, najnormalnije. Odem pa probam odela ako mi se sviđa, ako mi dobro stoji, ja ga kupim bez obzira da li je prvi mat ili je neki brend i tako dalje. Bitno je da sam ja uvijek bio doteran, pristojno obučen, odelo, cipele, košulja, kravati. Gdje se danas oblačite? Oblačim se svuda, gdje god stignem. Pa gdje svuda? Jel odete na buvljar da kupite majicu, farmerke, košulju? Zašto da ne? Stvarno? Zašto da ne? Zato što je jeftinije ili zato što... Zato tamo što kupuju normalni ljudi, a ja sam normalan čovjek. Aha. Znači, ipak vi volite da budete u tom postupku s narodom? Volim ja da budem sa narodom. Ja sam uvijek bio i ostajem do kraja života veran svome narodu koji mene prate 50 i nešto godina, ovo što si rekao, karijere. Uvijek sam bio tu sa svojim narodom i danas danje sam sa svojim narodom. A to je dokazano na svim veseljima. Narodnim veseljima, kad kažem narodna veselja, to su i svadbe, i punolestva, i vašari. Gdje god se pojavim, to je ovako narod. Dobro, da. Dobro. Vi, kako ste mi jednom prilikom rekli, čim vas vide sami, trče da vam daju bakšiš. Da. Je li to tačno i dalje? Tačno, i dalje. Čim vas vide, još ne zaperate. Idu kao da imam neki... Kao da imate lepak za pare. Kao neki lepak idu. I bravo, evo, ovo su drugi ili treći naočari
samo op ovde, op ovde. Uda, op, nisu naočare pukle od bakšiša? Da. Stvarno? Jesu. Pa to prvi put u životu čuo. E, pa eto. Pa vašim koleginicama nije pukao brushalter od bakšiša, vama pucaju naočare. Pa verovatno da one to dobro zakopčaju, znaš, ali meni su popucale naočare. Naočare su vam popucale od bakšiša. I morate da kupujete nove naočare. Pa evo, kupio sam ja opet. Sva sreća da vam ne trpaju bakšiš negde drugde. Trpaju. Nego u naočare. Gde trpaju? Pa evo recimo, kada sam bio... Muškarcima još negde trpaju? Davno, kada sam bio na turneji mojoj svetskoj u dalekoj Australiji, recimo u Sidneju, u Srpskom nacionalnom centru, kada sam došao, bilo je negde jedno 30-40.000 ljudi, letnji turnir i tako dalje. Kad su me ljudi ugledali, ja sam prvi Srbin koji sam zakoračio u srpski nacionalni. Dobro, ali gdje su vam trpali bakšiša, šta? Gdje god su stigli. I u cipele, i u čarape, i u nedra, i u ruke. Kada nisam imao naočare, nisam imao naočare. Znači, imao sam šajkaču na glavi, zavlačili po šajkaču. Da, vi ste dugo imali taj imidž ere pravog, ono iz vašeg kraja. Oj, šajkaču kad si sašivena, da Srbije nema kud bi pronešena. Recite mi, kada ste odlučili da postanete totalno ludi, čini mi se da niste uvek bili ludi u tom nekom smislu, i odjednom, ste krenuli po realitima, odjednom ste krenuli da se družite sa rockerima, odjednom ste postali glavno spadalo u Grand produkciji, svi se sećamo kada su krenuli veliki show programi, nema kostima u kom vas nismo videli, nema skeča u kom niste odglumili. Kada ste to rešili? Ste uvek bili takvi ili... Hoćeš iskren da budem? Hoću. Čim sam tebe upoznao, ja sam totalno odlepio, poludeo. Pa nije to, to je bilo pre 20 godina u Grandu, mi se pa nismo znali. Pa ja tebe dugo godinu poznajem, čim sam te... Što mi tako odgovarate kad sam ja stvarno ok postavio pitanje? Ne mislim da ste poludili sa Lazo Lazarevića, ali da ste luckasti, ludi, kad ste vi... Pa dobro, s kim si onakav si, ali ja sam bio ovaj daleko normalni dok nisam tebe, gospodine, upoznao. Dobro. Jer se mnogo smo odradili zajedničke emisije i pametan čovjek da dođe sa tobom da bude u emisiji, mora malo da zlajzne. Dobro, ajme sad odgovoriti stvarno na ovo pitanje. Kako je došlo do toga da u jednom trenutku postanete i showman, i glavno estradno spadalo? Pa to spadalo baš. Ne bi se s tobom složio, ali... Nije to loše ništa, ne mislim da vas vređam, pa nije to... Treba biti sposobno spadalo i napraviti dobar show i tako dalje. Znaš šta, ja sam... Jeste pravili haos po onim turnejama, kada ste išli svi zajedno? Naravno da sam bio ceo život, celu karijeru i danas dan je mnogo nemiran čovjek na estradi. Ali nisam bio ja jedin, bio je pokojni Tomislav Čolović Mali Mrav, pokojni Milovan Ilić Mini Max i ja. I moja draga Lepa Lunkić, to ti je bio, naš četvoro smo bili tandem zezanja, opuštanja, nameštaljki i tako dalje. Šta ste nameštali kolegama? Ma nameštali smo sve i svašta. Sve i svašta? A vama kada Zorica Brunslik odgovori na nameštaljku, se onda naljutite? Ja se ne ljutim, nikada se ljutim, ja samo pamtim. Koliko je stomak dana bolao? Pa stomak me boleo sve dok nismo prošli Užice. Užice? Da. Hoćete da pričate šta je bilo? Pa šta je bilo? Šta je bilo? Vi ste nju uhvatili za nogu u jednoj... Ne, ja sam čekao u hali Morača koja je bila prepuna, to je 84. godina bila. Ja sam čekao u garderobi, u slačionicama, da se Lepa Lukić vrati sa scene, a ona je plašljiva kao zec. Lepa Lukić? Lepa Lukić. I naravno, i sad ovamo u slačionicama i u onom hodniku nije bilo rasvete, bio mrak i ja samo se sklonim sa strane i čekam da uplašim Lepu. I čujem ja štiklice, cak, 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 cak. I ja kažem, evo je, dobro ide. I kad je bilo pored mene, ja samo pružim ruke i hop, za noge. U tom mraku. U tom mraku i samo žena vrisnu. Mi puče dole na beton. Na beton? Na beton. Zorica Brunslik. A Zorica je tada imala neku ekstra haljinu, svu od metala. I kad je onaj
kad je udarilo od beton, kad je onaj metal počeo da pršti po onom betonu, Ja sam mislio da ste ubili. Stvarno? Ja skočim, podignem je i ona žena ne zna za sebe. Uletim u garderobu, ona je tada bila u braku sa Kešeljem. Uletim i kažem, Ljubo, Zorici nešto, pozlilo, rekao, izleti Ljuba i još ono, uvedemo je u ovaj... u garderobu, tamo u prislučionicu. Što niste rekli šta ste uradili da Zorici pozlilo? I slušaj, sad razmišljam šta da radim. Ljuba tu, Zorica dođe malo sebi, to ja kažem, Ljubo, moram uraziti, kažem, reci, jer mnogo vam voleo i danas danje. Ovu glupu sam ja napravio. Šta si napravio? Ja sam čekao lepu Lukić da je uplašim, nisam vidio u mraku, naletela Zorica i ja sam tu uradio. Eto, kriv sam, ako hoćeš, radi šta hoćeš, priznajem krivicu i mnogo se izvinjam. Dobro, evo, kad si pošten, tako u redu je, eto, to je bila jedna mala šala i tako dalje. I tako dalje, Zorica. I kad smo mi se vraćali cela ekipa autobusom, Lastini, ona uvek sedela napred, Ljubo Kešelj, ona, Dobrive Topalović i igrali su kar. I sad ona, ja prolazim tu, zezam se, Lepa Lukić, ja, Čolović, Mini Max, to. I ona izvadi iz torbe, Eki, hoćeš jednom malo čokolade? I ako kako, a ja čokoladu obožavam. I ja uzmem jednu kocku, ne, kaže, uzmi dve, nemoj da uzmi dve, sam ja škrtica. I ona meni da tu čokoladu, ja to mljam, sednem tamo na svoje sedište, malo priđonjam, a Lepa Lukić namestila flašu od kisele vode. I ono gore, znaš kako ima, kako se ostavlja za stvari? Da. Ona otvorila tu flašu, pola flaše te vode i namestila tačno kad autobus malo ljuljne, da se voza prospe i pravo meni na facu. Ja samo što sam malo pridremao, prikunio, svaki dan se putuje po 150-200 km, turneja 30 dana traje, to i ja ovako skočim, pogledam, svi spavaju, nema nikoga. A ja opet se malo naslonim, opet autobus ljuljno, opet ne. Ja kako, odakle ovo, kad ja pogledam Lepa Lukić, kako miri iza sedišta. A ti si lisico. I što čekajte sad, mi bežite od čokolade. Šta osjećate vi, Zorica Zonclik? Da, meni nešto mulja po stomaku, mulja. Rekao, šta je to? Večerali smo tamo u Podgorici. Lepo, doručkovali lepo, sve, super hrana. I mulja i sve dalje i sve dalje. Ja vidim ja propad, da će da bude propast. Ja krenem prema vozaču. Gotovo je, hoću. Ne daj Bože, da se uneredim. I samo kad sam došao do ovog vozača, ja kažem, koči majstore, koči, ne pitaj, čovjek ukoči, otvaraj vrata, on otvori vrata. Vi napojice autobus u glas. Ja jedva sam stigao samo da zakoračim tamo dva koraka, pantalone dole. I na šta je nastalo? Sranje. Ne želim da znam šta je nastalo, ali jel vam rekla? Autobus, svi gledaju od ozgo. Kaže, šta je ovo? Ja kažem, pojma nemam. A Zorica, e to ti je za ono sinoć što si čekao lepu, a upecao mene. I što mi je pozlilo. Pozlilo. Moram da vas pitam još jednu stvar. Dolazimo na sam kraj, ali u poslednje vreme jedna stvar je obeležila dešavanja u vašoj porodici i onda smo vas zvali svi da vidimo šta se dešava. Kako vam je unuk sada? Moje Nikola, super, super profesor, radi u toj teretani. Momak, prva liga bio, prva liga i ostao. A šta se to desilo? Ne želim ništa o tome da komentarišem. Sve, okej. Stavljamo tačku. Sve, dobro. Okej, hvala vam što ste bili moj gost. I šta možemo u narednom periodu da očekujemo od vas? Što niste bili u zadruzi? Jel ste dobili poziv za reality? Nisam ni dobio. Ja imam 4 reality za sebe. Dobro, pa da. Dva velika brata, ovu farmu i parove. Da. Tako da nema više potrebe. Još ne biste ušli u... Ne, nema potrebe. Zbog čega? Stvarno? Zbog čega?
Pa ne znam. Ne treba, ne treba. Ne treba. Pa ja dovoljno zarađujem i dovoljno su moji honorari. Pa jeste pre toga ulazili zbog popularnosti ili... Hteo sam sebe da proverim koliko još imam nerava da se borim tamo sa 30 ljudi raznih profila. Dokazao sam sebe da sam još uvek skroz okej sa živcima i da mogu da komuniciram i sa tvojom generacijom i mlađi od tebe i da kažem možda i stariji od mene i tako dalje. I ja sam jedan od najopasnijih srpskih reality igrača. To su rekli dva doktora. Znači vi ste hteli samo da učestvujete u tom socijalnom eksperimentu i da vidite... Da, a i zaradilo se, da budem pošten. I zaradilo se. Koliko ste vi zaradili od reality-a? To se nikada ne priča. A što? To je vezano ugovor... Pa prošle godine. Ne. Prošle godine. Ne. Dobro. Pa zaradilo se da mogu normalno da funkcionišem, da kupim sebi, da priuštim. Jel imate pare od reality-a? Molim me? Jel imate još para od reality-a? Nemate. I sve što sam stekao, potrošit će neko... Stvari, taj neko, to sam ja. Dobro. Sve sam. Sve ste potrošili? Sve. Dobro. Hvala puno. Hvala i tebi na pozivu. I želim da se sretnem još na nekoj televiziji, čak i na ovoj vašoj. Dobro. I da malo da. Ja volim likove takve kao ti. Dobro, rekli ste to 100 puta. Zato, ti si jedan visoki namazani intelektualac. Dobro, hvala. Koji hoće da se... Nisam vas pozvao da hvalite mene. Ja sam pozvao da pričam se vama. Ne, uopće te ne hvalim. Da nisi takav kakav jesi, ne bi ti ja se odazvao na poziv. Bilo mi je čast i zadovoljstvo što si me pozvao, znači da vredi. A sa tobom ući... A sa tobom ući u neki duel, to samo... Znaš ko može? Ko? Samo ja i možda još... Pa nije, nemojte tako, pa bilo ovdje toliko divnih ljudi, imate toliko divnih i pametnih kolega. Neki kolega još koji su jadni došli na tvoj poziv, pa si ih uzjašao. Što su jadni, jao sram vas bilo, jadni. Ja kažem, kuku mene, ne znate vi s kim imate posla. Nije tako, nemojte tako. Ali u svakom slučaju, još jednom čestitke, sjajan si novinar. Hvala. Thank you.